Odbojkaši Novog Pazara debituju kao članovi elitnog društva. Plavi će u petak u prvom kolu Superlige dočekati Inđiju u dvorani Pendik, a trener Dragan Bonić ističe da će njegov tim kvalitetnom igrom doći do istorijske pobede. Odbojkaška bajka u Novom Pazaru se nastavlja. Plavi su do elite došli na maestralan način. Usledilo je renoviranje i jačanje tima koji je odlično pokriven na svim pozicijama. U gradu je već euforija u oči superligaškog debija protiv Inđija, a trener Dragan Bonić ističe da je zadovoljan urađenim u pripremnom periodu, te da njegovi momci spremno čekaju sve izazove, mada prostora za napredak i još bolji nivo forme još uvek ima. Pripremali smo se dobro, odradili smo i bazične pripreme kvalitetno. Normalno, sigurno da ima tu još dosta stvari koje treba da uradimo, ali verujem da ćemo kroz prvenstvo progresivno odraditi sve stvari koje treba da odradimo i verujem da ćemo podizati formu. Bonić ne ostavlja ni trunku dileme kada je u pitanju prva utakmica u eliti u dvorani Pendik. Verujem da protiv Inđije odigrat ćemo kvalitetan meč. Oni su stari takmac Novom Pazaru. Inđija je isto promenila svoj sastav. Mi isto, normalno prvo kolo je, ne možemo ništa da prognoziramo, ali ono što mogu da obećam to je da će moji igrači maksimalno dati sve od sebe.